Не на друга, ма. Kaže mala, ajde mala, pomozi kolezi, kad se umoriš, slobodno prije. Sad smo live. Jesmo live. Dobrodošli na Stoja YouTube, to je ta mačka. Tako je, dobrodošli na server, na kanal, pretplatite se, šerujte, subscribeujte, sve ostalo. Igrat ćemo Squad, sa nama su Lazare 90 i Mad Style. Očekuje nas puno, puno chickena večeras. Puno, neće da uzmemo ni jedan. Puno kilova, puno chickena, puno svega. Tako da, lupite lajkić za početak i budite sa nama. A sada, neka pesmica za sve drage pratioce. Da, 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 idemo sad za grebanje, krećemo, rušvaj pravimo. Ovo je pesma za sve lutare. To je to. Biće mu bio si mina droga, obama mrtav sam i živ. Mrtav sam a živ. Dobro je, Lazu. Lazu? A? Tiče to muziku. Da se je zapravo. Idemo live stream, chicken dinner dinner, mi smo gladni junaci. Rinku iz grada obeleža. Ti imaš jedan štap od 4 GB, o tako Lozu? Da. A čekaj, a na koliko MHz ti radi? 1330, kako već. Kurta, ne znam da vas kaču. Da daš ti meni taj jedan, a ja tebi dam 2 od po 2. Isto na 1330. Da, možda. Znaš zašto? Zato što ja imam još jedan od 2. Ali ne znam da li ovaj inferior. Ali ovaj je moj od 4. Ali ja mislim da uopšte nam nisu isti ramovi. Ali gledaj, šta je ovo, gde skače? Ovde, brate, ovde, ovde. Ajde. Na halu. Na droga, mam. Warm up. Warm up on me. Samo vas molim, zanemarite sve vaše pobude i požude, onako ljudske. Da. Da igramo jednu timsku. Tim, da, a ne da igramo usku. Jaj kule, znaš kako smo se pomagali sad, majke. Brate, ja s njim kad igram duo, brate, odigramo dobro. Je li tako, Ziki? Da, jes. Znači uvek odigram... Drugačije duo, mnogo drugačije kad igraš duo. Da, i za squad uvek ima svega, samo što se mi tako nešto takmičemo, jedemo. Da. Nema šanse tu, brate. Dvojice ih već stigli pre nas. Ja sam prvi. Dobro, desni su dvojice. Pazi se. Vidim, brate, imaju puške, a ja kutčim. A znam. A ja uvijem. A daj neko... Glupo smo skočili. Trebali smo na onu veliku zgradu. Uuu, sine, što ti zrihtaš. Beži, Lazu. Dođi vam, prati me, Lazo. Prati stoju. Dođi ovdje, uzi uzmi.
Šta si uzo to? Uzi uzo. Moj te uzo. Čuti bre, nemoj se naozbiljan sad. Polako, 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 bez žurbe. Ja bre moram nađi nešto. Razumem te, samo polako. Dobro, nema te, ne čujem nikoga tu. Dobro, oni su sad fokusirani na... na ovaj djevo. Na hangar koji su osvojili. Jebi ga, stigli pre nas i to je to. Pazi, ja sam stigao prvi, ali nisam mogao nađem pušku. Ja sam našao pušku, nije to problem, nego što... Nema svrhe. Evo ti flare iza lazo. Čuti. Ne ga vidiš, vidim ga. Evo ti ga. Evo ga čovjek na vratima, stoju. No, okej. Ne laži me, brate. Evo ti ga karabin iza tada. Ništa, ne mogu spasi. Tu je, brate. Kurac, na stavnoj minuci. Ništa, ajde izlazite. Na 20 metaka sam bio. Zadnji 20 metaka sam bio. Treba da skočemo na onu veliku zgradu ko što smo i tilazu skočili, ona je ovako izdoma. Pa da. Štete. Baš štetam što me, ajde stojo, budi redi. Ajmo drugari, ajmo drugari, like, share, pretplatite se, idemo, jako samo, idemo na 1000 subscribera. Jao, se čujemo. Ja imam kamericu, znaš brate? A? Imam ja kamericu tamo od starog kompjutera. Pa uzmi. Nije nešto kvalitetna brate, ali šljakar. Znaš, starija kamera. Probaj. To mogu da stavim, neću da se vidim nešto jasno, ali ono. Može se probaj. Ne znam kog je to kvaliteta, tipa možda je... Šta? Pa imam kamericu, znaš, od starog kompjutera. Imam i ja, mislim imao sam, a ne znam gdje mi. Ja imam, meni tamo, u drugoj kući. Ja znam gdje ti je lazo tvoje. Znam li ja, Džukele, ti mene, sve si mi živ... Sve si mi živ uz usta tebe. Evo, kad kupim sad kompjuter, znam li boga, i to će dođi da im počurupa što imam, što je dobro će skine. Pa on, pa da. Nema ništa. Dobro. Ne treba ti RAM. Sve komponenti ima. Ne, ali RAM ja mislim da ne paše. Kume, evo ja ću tebe da pomogem s jedan RAM, brate. Ne paše tvoj RAM kod mene. Čuješ, s jedan RAM na odloženo plaćenje. Streamujte, brate, pa kad naberete pratioce, onda će donacije, pa ovo, pa ono. Znaš kako ću reći? Mi je sprdnja, brate. I onda kričem stream, live stream, a ću se bao sprdnjem, da ću pričam vičovi. Brate, u sprdnje može se naberu pratioci posle... Može svašta bude, može i kintu da pade. I ću da pevam, brate, ni na drogama. Ja sam nabrao, brate, od kad sam počeo 20 pratioci u sad. A imao sam, brate, ono, koliko sam imao, brate, 3-4. Da, kume moj, to je moja kamerica nekad bila. Ej, kad to bilo? Kad to bilo pred 10 godina. Ne. Jale, Burazi, kako ti se čini ovako moj live? Kome, meni? Da. U principu ovako. Solidna slika, brate. U odnosu na... na Vladu, na primjer. Pa pazi, vama, brate, je ista slika. Samo je problem što njemu sad sve. Šta? Meni je bolja slika.
Šta bre? A, nema tu, ne može da bude tebi bolja na istoj rezoluciji, o tome se radi. Samo može ti bude tečniji stream, zato što imaš bolji procesor, da ti ne secka i tako to. Pa da. Ovde, ovde, ova zgradica. A inače to je otprilike isti kvalitet slike, jer ne, ti prenosiš potpuno isti kvalitet slike kao ovo. Na 720 i to je maksimum. A? Za stream, za kanal. Ja ću da padne 1000 i nešto. Na 1080 bro. Kada ja budem u priče na stream. Zdravlje Bože. Samo čekam to malo dođu. Kako ću uvalim u volu na živu sa mnom samo na izvestu. Dobre brate. Greota da zna čovjek ne bi dolazio. Ne bi majki, ne ovo. On me samo pitao si ti normalno. Samo rekao ti uživaj, tu je kevo, znači ti desi. Kekalo povčina, ceo život preko keve se... E, a kaže, ma vi niste normalni. Pa to mora baš sad... Čekaj rekao da mu rodi dok ne dođeš, a? Ne mora dok ne dođeš, a? A šta će da to? Eto, možeš ugrebaš za jedan RAM, ako ćeš. Neću se ugrebaš. Ne daješ nešto. Neću, zašto bi kupovao DDR3 RAM, brate. To i nema u EMI, ja mislim. Ni na drogama. Ima ih sisu, im jebe mnogo. Gledaj šta je, brate, okrenite hangar. Okrenite se. Ja idem na hangar, brate, ja idem na hangar. Ne, brate, zašto? A prvi sam, boli me kurac, prvi sam. Pazo, brate. Dobro, ustvari neću, naranđasta, ide. Pa gde smo došli malo pre, brate? Čovjek je tu, brate, gore je s tobom. Pa prejebao si me, prejebao si me. Pa gde sam, gde smo malo pre... Ti prebeži mi kele, brate. Jebem ti sve u pičku! Sad ću te stignem, jebo se ti. I opet me ostaviste samog uvijek i kuće na bosu. Džabe, ne igramo ovo timski. Jedan gore, jedan vamo, jedan vamo. Ti umro, jesi? Pa jesam, brate. Nemamo najavu, nemamo gde skačemo, brate, to je problem. Ja sam rekao, brate, da skočimo ovde crkve, mi nikome ne slušamo. Au. Još, još Laza ostao živ. Boga ti, evo. Ja sam vam, boga mi sam rekao na ovu zgradu da skočimo, svega mi na svetu. Tri puta sam to rekao. I obeležio sam tu zgradu, brate. Evo još mi stoji Mark. Sve mi kao mene gledate, da? Da. Ako da te gledate. Streamaš, streamaš. Sve ću da se vrtu štetu. Ne, zajebi bez toga, bez nešanje. Rokaj s tim. Levo, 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 iza tebe. Ti bre, čuo sam ga. Bez niša. Tu desno, desno. Kurac. Pumpalica. Moj kratež, s kratežom tu bio. Kratežom, a. Sam hok, vrt, sam hok. Neka bre, zašto sam? Dobro, je mi na manu. Zjebavam se. Ja vidim, mnogo ljudi skače sad u pekadu i sad ima mnogo igrača, o tome se radi. Mm, da baš, baš ima. Samo, znaš kako, treba da skočimo da smo svi zajedno tu, da zauzimo zgradu. Da, mora to da se dogovorimo, ne vredi tako, brate. Jedan ovamo, jedan ovamo, ništa to. Ajde, redi, Lazo. Aha, aha. Mare, ja sam uvek redi, brate. Gde ti je Galić? Ma spava. Mi na drogama.
Ni na druge me... Na nogama... Ću te ja... Jeba ću te ja... Koga bre? Pa... Tebe neću sigurno. Pa, mene da otkriš ne mogu. Ni da druga ma... Na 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 na... Jeli, Fišer, si provalio kako da me mesti? Šta? Zvonaj... Zvonaj kao ono kupu jebe ono materičko, znaš ne znaš? Ne znam šta pričaš. Zavraj red dot. A, ne znam. Nisam gledao, zaboravio sam. Bar da provam. Ni na drugom... Ajde se pucamo, Lazo, dođu. Dođu, dođu, dođu. Sveto što ovdje ne može bani hop akure. Lazo, kad nemaš scope, brate, na blizinu. Ti si stavio malo čas dvojku na puta dva si stavio na pušku. Nećemo da skačemo, posle to raspravljajte. Ajde. Gde ćemo? Ne znam, ajde evo tu gde obeležim. Dobro obeleži ovaj džihadista bre, koga je dobro. Ja ne bi tu skočio. Nećemo, ajde, kažete gde. Ajmo ne, ili u pekadu ili ovamo. A zajebi, ajmo impala, brate. Ajde. Lazo, promeni Lazo. Ti si me droga na 100%. To ti kažem, Lazo, puta dva izbjegavaj i staviš bot. Kad si na blizinu. Sad sam sipao, brate, rakiću. Pijem i igram, brate. Što piješ? Odgovara mi, brate, po čašu rakijice popijem. Pred spavanje. A pričajte gde? Ne znam, veliko naselje, možemo doći te, ajde. Nema nikog. Nema nikog. Došao Džukela kod mene, vidim neko. Koji ćeš kod mene? Koji kurac? Jebo me samo streli kad ga uzmem, slučajno ga uzmem. Pa evo imam strele da ti damo baš. Maš. Oj bre, jaje, meni super loot, za sad. Meni ništa. Da sam našao SKS, puta 4. Što je gotivno. Dobre. Uhu. Imam tactical, ali nemam M-ku. Tu je što dobar loot ovdje, evo ti. Onako, kako kome. Za sad me poštuje.
hoćete hologram da vam dam? Ja neću. Imam red od... Dobro, imam. Možda lazi. Ko nema, ima tu. Šta je bro? E, gledao sam, brate, likovi mnogo uzimaju ovaj Scar, brate. Mogu ti reći da se Scar opasna puškica, brate. Ja mislim, brate. Puta četiri. Ja mislim, brate. Neću, uzmi lasu. Ja imam, brate. Dobro. Tu je puta četiri, da sam obrlišio. Ja imam puta sejs. Dobro. Super. Šta si rekao za Scar? Pa ništa, ja ga koristim već duže vremena. Da, da, gotivno, gotivno, da što meni da. Sada. Samo se lazo ne udaljavaj toliko, brate, mnogo si daleko. Svi smo otišli na svako na svoju stranu. Taktikal. Meni samo treba... Taktikal. Ne, nećeš. SLR. Ne, imam. Ne, imam M24. Dobro. Možda hoće laza, brate, laza. Hoćeš lazu, SLR. Dobro, koji snajper imaš? Nemam sve, sad ću imam sve. Imam, u stvari imam da je... Ovaj. Taktikal nekom treba supresor. Zašto supresor? Za SMG handgun. Ništa, to je SMG. Ništa. Veš, hajder SMG, to ništa. Ništa, to ništa. Sve što je SMG, zabilazi. Sve što je mene nasio. To. Nismo u zoni, ne? Bullet loops, nekom je taktikal. Imam taktikal, nemam M-ku. Znači, ako nađete M-ku, javite. Ovo ima kod mene ovaj M. M416. Imaš i ovde dođi... E, molim ti, obeleži ga. E, to ne znam kako se radi. Scroll, samo klikneš. Klikni scroll. Staviš na pušku pa klikneš. Jel jesi? Treba kockicu da ti stavi iza. Ne, ne, samo mora da klikneš. Ali na pušku. Na pušku mora, da obeležiš. Na stiskamo lejcu nešto. Možda ti ne radi to. Klikni scroll. Čekaj. Gledaj, gde ti je? Tu u kući. Evo to. Ima dve ovdje. Dve. Odlično. Ja sam kalaš uzim. Puta 8, brate. Ovo će neko? Može, brate, može, brate. Zašto da ne? Odmah sam blizu tu. To to vidim, vidim da si. Dođi gore ti da. Jebi ga, je Rangelio, ovaj Miramari ovo. Evo ti. Gde? Eto ga, vrati se. Si našao? Ne. Vrate, eto ga nas prati u hodnik bre, si lud. Aha, evo. Dobro, dečko, hvala. Hvala ništa, svaka druga donacija je moja. Naravno. Tu je sve puta dva. Imajte u vidu da mora neki auto da je nađemo tu. Ima naš. To. Doduše nije neki auto, ali... Evo ima i džip iznad. E. Još vrlo malo. I moramo ići. Ljudi, neki extended je nešto. Meni treba sam kompenzator za snajper ili
supresor za snajper. Znači nešto od ta dva. Meni je extended. Šta imaš ti stoje, koji snajper? SKS. Ma meni treba neki scope. Ja brate ne znam. Koji scope brate? Pa koji imaš 4-6? O brate što ne reče, vidiš tamo gde je puška bila, bacio sam ga, četvorku sam bacio. Tamo kad sam uzao osmicu, bacio sam četvorku. I majka stavio to. Ode da sam. Kafu si skuo sad. Pa dobro čovjek. Kako si doktor? Nije. Ja pijem rakiju, on pije kafu brate. Ja si pije kafu. Radim. To je isto. Samo da umreš od kafu. Kada je ovo sutra? Ne bre. Golf. Ja imam puta 3 brate da dam. Lazo, hoćeš da ti nađem puta 4? Hoću nađem negde ovde. Dođi vamo, ne negde ovde, ajde mora da idem. Evo idem brate, da vidiš da sam krenuo. Pa nije to negde ovde, to je kod mene. Imam i puta 300 ako hoćeš. Imam brate. Sada vidim gde si bacio neki puta 4. Ti sigurno da si ovde bacio puta 4 u kuću brate? Tamo gde je osmice, tu sam ga bacio. Sada mi gde sam ti bacio osmice. A tamo gde si ti obeležio brate? Gde si obeležio M-ku pa pored? Kuće do. Da sam možda ga ovaj uzao brate. Ne varam. Lik je brate skroz na drugu stranu. Nema ga majke, ovde je trojka. Nije bitno, ajde će da nađemo. Evo, našao sam ga, ajde, našao sam. A našao si ga, ali? Ne. Oći ti imamo? Moram da pođem, ljudi. Krenula zona. Ajde malo, izađite na put. Dosta luta, brate, nije malo. Evo idem. Ajde vozi. I na more. Come on bro. Kada te neću čekam ovog mora? Ma ne. Už da nije normalno. Have a van here, bro. Here, that is a van. I don't know why. Mustang. Bolje Mustang mnogo. Može. Sve ćeš bre amortizare da sjebaš. Oaj ne kurac amortizare. Ti financiraš od strima kurac. Ajde. Tare u pekado brate. Smiri si, mali. Čekaj da se nabustam, staj malo. Ja se vozim ko čovjek pozadi, vrat. Mjelina. Kao da sam predsjednik. Okay.
zajebo nas idu pekado na to dalje. Vidi, ne moramo, brate, ovako što se mene tiče, vozi levo, brate, na magistralu. A to ću idu radim, brate, da pravi da levo. Tamo negde. Malo vožnje po... Ovo ti je turistička destinacija. A ovako imamo više šanse da naletim na neko, da im to nije normalno. A da. Ma gas u pato s batom. Bolje da se usmrdimo negdje u neko malo naselje, pa da čekamo. Da vidimo gde će zoni. Možeš i tu pored, kako hoćeš. Ustane, nemoj tu, nemoj tu. Što? Nemoj tu. Ajde tu. Nisko je zbog toga, brate. Pa nema veze, samo da se usmrdim, aj ovdje. Aj, može tu. Stavi auto sa strane negdje. Ovako ću da stavim kao da nije uzimao. Tako, to, to, to. I zatvarajte vrate, kad ulazite. Sve si naš. Bravo, bravo, bravo. Mislim, falio mi samo... Oj, kurac. Evo SLR gore lazo, ako ćeš. Ja sam našao supresor AR. Pa imam i ja. Ovo je naš, jesu. Ide neko. Okej. Ma ne, naš, naš, naš. Dobar. Hej, man. Ma ne čujete, brat. Ti si brate na Discordu, šta si ti? Čekaj, mogu da se prebacim. Hey man! Čekaj, ne čujem. Ugašam sad. Ko je vela jebe? Hey man! Sorry we left you. You were too far away. Brate, mora da naučiš arapski. Ne razumete. Razume, priča engleski, brate. Yes. Evo ti metki tu da hoćeš. Malo se usmrdite, brate, nemoj mnogo da, da se krećete, da, da. Da... Hold the position, bro. We wait the zone. Where are you from? Oh. Ja ću da uključim samo njih da čujem. Iz Alžira. To, rekao ti je. Bucko, usmrdi se tu, ne pomeri se. Ne, daj nam položaj. Samo me zanima koliko smokeova imate, svi vi profesionalci. I svi do jedan? Imam četiri. Ja jedan. Četiri smoka imaš? Da. Hvala vas. Ne treba ti toliko, ali tri su dovoljni. Ja imam jedan, brate, i to je to, jedan se nosi, te jedan. Smoke, ma i... Imam ono i flešku. Fleška ti ne treba, to izbaci. Ne, ne. To ti samo zauzima mesta, možda staviš municiju ili tako nešto. Jer nikad nema, nećeš imati mnogo prilike da je baciš, pogotovo na ovoj mapi. Pogotovo na skladu. Znam kada, ovdje nema život da ruši. Zona je desno, brate. Ajmo polako ovdje gde su ove planine, bez auta. Ajmo. Ima ovdje first, ovaj... Medkit. Vatam ovdje ove planine ovdje. We go without car, bro. Znaš? We go without car, bro.
Znači, ako mi nađe neko skop, neka da... A ovde se sve čini da je nešto blizu, a... A koji skop imaš, Lazo? Opa, treba. A dobar ti. A nije ti loš, jel? Mislim, bolje bi bilo da je veći, ali... Naravno. A ja to kažem, brate. Gde da ti ga nađemo, viš da idemo u planinu, brate. Tamo nema pećina. Ovo je Lazana, sve da sam te neki jaruge, neke džombe. Pa brate, Miramar je takav, brate, da je jednostavno bolje da vataš planinu nego ravnicu. Lazo, kaži mu, brate, šta si malo preradio. Si pobedio, beš i Miramar. No, brate, prvi, brate, winner, chicken, winner, dinner, idemo, brate, piletina za večer. Pileće. Da, brate. Voliš pileće, a? Ima ovde teraš neke jazavce da jurim. Samo polako. Evo ga drop, pa i sad. Na nas ide. Gde će ide na nas, brate? Gledaj sad, gledaj sad. Direkt na nas ide drop. Tu ne vidimo da ga bacim. Sad ću još. Evo ovdje, tu. Ma nama na glavu pada bre, šta ti? Gledaj sad. Pada nam na patu. Na kitu pada, evo ga pravo. Može ga skopujemo, brate. Pa pazi, tu je brdovito, može da ga uzme. Može, kako hoćeš sad. Tu. Da, prvijek je, da, da. A, ljudi levo, ljudi levo, ljudi levo, ceo sklad. Pazi se, pati. Povlači se na vamo gde sam ja, brzo, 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 brzo. Ceo sklad levo prošao, brate. Idu ka dropu. Ajde da ih pošibamo od pozadi, brate. Ma ko je pozadi, videli nas. Gde ćeš, brate, sad? Gde bez... Pozicioniraju se na 340. Dođite vamo, pratite me. Tu su stojao, iza planine, brate. Baš tu gde ideš, brate. Četvorica. Ne traži kolo sa strane. Ajde, ajde. Odustane. Čuti, čuti, auto. Pa tu su. A ima i desno ljudi, to je zajebano mnogo sad. Ovde u ovu uvalu se pozicionirajte. Evo ga auto na 15. Zapravo motor, otišao desno, ide desno, ide desno, ide desno na northeast, na 50, na 60. Tu, ova uvala, vidite, ovde vam je dobro. I levo i desno imate grudobran. Samo napred nemamo. I pozadu. Dole ću. Da, da, u ovoj kućici dole. Ovde je najbolje, vidiš tu ulazu. Ovde staneš. Brate, čuti igra, žuti ja, pusti. Ne tebi, brate, tebe, boli me kurac, ja znam da si ti pametan, brate, ja pričam, lazi. A dobro. Znači, treba i njemu da ne pričam, tako. A pusti, znamo, valjda da se pozicionira, jeboga ja. A što tebe briga, brate, ja... Malo pre me slušao i pobedili smo. Nije on, brate, da sad tek počeo da igra dečku igrice. Iz one kuće... Ma, samo na osjećaj, brate. Mislim da bi je iz hangara. Takav osjećaj, majdje. Pa mora se igra malo da bi se steko osjećao, polako. Ne, nego na osjećaju smislu kao da je stvarno tamo, kapiraš? Kako smatra da treba stane, nek stane. Treba da staješ, Lazo, na osjećaj da se pozicioniraš, ne na osjećaj, nego da razmišljaš šta te štiti i gde te štiti. Evo ga čovjek, na 175, vidim ga. Gde, iza čega, iza nečega, nešto, bilo. Stojao. Dole je kod bagija, brate. Kod bagija, brate. Sad je prešao tamo, kod kući. Ne vidim, ja iz tog ugla mogu. Ne vidim ja. Van zone, lik. U kući je negde. Mhm. On će morati sada da krene, brate. Pa morat će. Hajde u bagi da mu izbušimo gumu. Hucajte u bagi i bušite gumu. Evo ga, levo. Pogodio sam ga. Levo od kuće, levo od kuće. Šta bro, levo od kuće? Levo od kuće je bio pa sam ga pogodio. Čujem auto. Ide plavi auto, plavi kombi ide ka vama. Dole na putu. Gde? Na putu je dole. Rešite ga. Cepajte ga nas. Hvala ga svišao.
Repertiraj se, struktiraj pičku. Ne, lik je, lik je strpljiv, brat. Aha. Evo ga, vidim ga. Gde? Na 170 trči desno, krije se iza, iza bedema, na 170. Mora da kreniš, zona će da počne, baš na 170. Aha, evo ga, evo, vidi iza. Vidite? Vidim ga. U bagi ne može da uđe da bušta. No. No, imaš gdje? Ovo ti, 150. Ej, ej, čovjek leđa. Nije De. Leđa nego, čekao nego... 250 dira. Ej, ljudi, moramo u zonu pod hitno. Gde je bro, taj majmun? Na 250 ne vidiš ga ti odat. Povuci se, Lazo. A mogli bismo malo da idemo po zemlju. Ajde. Oooo. Mokan stoja. Od ozgoš, od ozgoš desne strane da ste vi potesni skroz. Ništa, nema šanse. Gde je bro, on daleko. A ništa, brate, ne znam koliko su se dojeli. Desno, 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 skroz ljudi, brate. Skroz desno. Lazo, dođemo. Da ga ne dižemo, da ga dižemo. Pa ne možeš da ga podigneš. Bro. Sad me više ne vide. Spustio sam se. Ako stignete, stignete. Ako a gde je 200 si daleko od nas. Nema ništa od toga. Enemy! A brate, možda ste mogli stignuti, ali dobro. 200 si, brate. 200 metara. Levo ispod nas čovek. Bio. Ne znam da li ovde uopšte može se prođe, Čite. Brate. Evo ga lik ispod mene. Nokan. Mrtav. Bravo lik. Ajde vamo, prati. Ne mogu da se bobljem. Spusti se dole, slobo. Možeš samo moraš, spusti se pa idemo. Dobro sam, dobro. Ako ima neki samo put, ono, ti kaži. Ima puta 6 uzme. Odiš. Šta da to je? Ajde to što. Ej, karabin. Jebi ti mene, koja nisam čuo neku lupu. On neku bije, već. Ajde vam, ajde vam. Gdje sam, gdje sam, bret? Iza brda. Ništa, evo, prati. Mnogo ljudi živo ima, bret. Za ovako mali... Ovdje je lep teren za to što je brdovit. Može lako se krijemo. A da, sveđa nema ko da nam dođe. Tuk desno. Čekaj, idite tamo, one objekte tamo. Samo odavde, ajde. Idemo. Prate me. Go this way, bro. Tu su ljudi, ali prvi zauzmite objekte i bit će to super. Oba. Iz, iz, rasturite se jedan desno i jedan levo. Morate svi da idete u istru. Koliko mi zbije? Ima lika supresor, Lazo. Zato ga ne vidiš kad puca. Jao, si su mu jebem promašio. Taj je lik tu negde, desno. Desno ima lik, džili, brate, zeleni.
Pogodio sam. Aha, desno, desno lozo. Pogodio sam i ovu drugu. Skroz desno tebi, mislim da je smoke neki bio. Imamo levo iza leđa ljude, brate. Ništa, držite tu objekte. Što me puče čovjek u glavu, brate. Da sam imao dvojku, to bi mi je bilo dobro. Imamo leđa ljude, da znate. Jel ima dvojka negdje helmetu? Nema leđa, brate, ide zvuk. Ima leđa levo ljudi. Obojicu sam pogodio po jednu. Uđi u zonu. Aj ja, idi bro, kurac. Busti se, ajde, hilić. 3 na 400. Dvojica bila levo, jedan bio u džili odelo. Busti se, lazo. Čekam, plak, samo plak. There was someone, bro. Ne, ne to, ne to. Dvojica, dvojica, znao sam. Dvojica kod mene. Nemoj izlazite, nemoj izlazite, čekaj, lozu. Če, mora da priđu. I njega nokali. A znao sam... Imaš leđe, lozu, leđe imaš. A čut, ne čujem ništa od vas, brate, ne ne znam. Evo gleda. Ne pomeraj se. Ne pomeraj se, lazu. Čuti bre. Čekaj, nek se ispoubijaju. Pa da. Desno ti je. Desno čovjek. Plan, busti se. Stisneš desni klik, zašto odzumiraš? Pa rekao da te ne znam. Proizvoljno ti se to dešava. Da, odzumirao si. Mislim da ti je bilo puta 2, puta 3 pa je okej, ali na hologramu si bio. Stoji, nemoj da se odvajaš onoliko više. Znam, izjebao sam situaciju. Nismo mogli stvarno, na 200 si bio od nas, brate, već kad si bio nov. Jebi ga. Da si bio ti, brate, mogli smo da rešim. Pa, jebi ga. Šta da radim sad? Izjebao sam se, brate, idem, jurim našto. Gađam našto u skurac ljude sa strane. Ni na drogama. E šta je, stavi našto. Ne moraš mi, ne mora, mogu si našto drugo. Ajde, šta nam se igra? Češ malo je rangir, nevam pojma. Ajde. Ajmo, redi samo svi. Idemo, redi, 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 redi. Probaj Sunhook, možda odmah startuje. Ako neće, onda vrati Rangir. Što ti se žuri, bre? Pa ne, ono, probaš sam... Minut dva. Pa dobro, dobro, probaš mapu, negde hoće odmah. Znaš. Daj, redi, lazo. Malo kad sam bio redi, bre. Nema veze, samo ti klikći, jer menjimo. Pokušavamo nešto. Boli me kule stavi menjati. Šta pokušati, da zameniš mapu?
Ni na drogama. To je, bataš. Da li da staviš sve, brate, pa ne pade nešto? Polako će nađe. Čekaj, stavim na samo 3 man squad, možda će lakše da je. Ej, ready svi. Ready. Reci. Porodica Ilić iz sela Pilica kod Vajne Bašte ima... Gasi muziku. Šta ćeš tu? Hoćeš tu? Ne hoćete. Mnogo će da izginemo, nemoj, bez veze. Ajde. Daj da igramo sad kad ima manje igrača da pobedimo. Mm. Samo kaže gde ćete. Gde ćete. Što ne bi uzeli chicken kad ima manje igrača? Chicken. Ma ne možeš mi da uzmemo chicken u sklad, nema šanse. Teško je ogovet. Evo taktiku za sklad, vrati. Ne, imamo taktiku, nego svi hoće da imaju taktiku i onda ne možeš da imamo taktiku. Pa ne, imamo taktiku. Lepo sam rekao. Imamo. Imamo, ali ne imamo. Ima svako svoju. Pa je to kad ima svako svoje, ja nemamo. Ja nemam to. Ne imamo taktiku kad svako... Ajde da mi se kaže, šta se rekao. Kad svako igra, brate, na svoje, to je normalno. Koće? Upravo nađoh. Ima ovde dvojka ranac. Dobro. Šlem dvojka. Evo tamo. Ovo ste iznušili, vjerojatno, od cijela strana. Jesmo, nema ništa, jedan kalač to sam našao. Znači, ti idemo ovde dole. Sve je u kalač. A? Ti lazo ne otvaraš uopšte, evo, gle ovo. Gde ne otvaram? A ove je manje prostorije. Ovde sam, nisam, vrete, evo kunjice, 30 puta ulazi u WC, nikad ništa.
Nekad ne mož, nekad ne nađeš ništa, ali nekad dobre stvari nađeš. Dobro, ja kažem. Zato, evo sad, na primjer, sam našao... Ovaj... Hoćemo dalje, hoćemo dole. Hoćemo levo ili desno? Ajde, ćeš. Ajmo na dole, brate, ajde. Ajmo levo ovde gde što je van zone, pa ćemo posle se vraćamo u zonu polako, a? Deo ćete, ljudi, ovde je bliže desno, na primjer, sad, vidite. Znam, ali, brate, logično ti je da ideš, ajde, idemo desno. To je ono što pričam, valjda ti je logičnije da ideš iz zone u zonu, nego u zonu. Iz, ne, van zone u zonu, to sam da kažem. Za boss. Nema veze, idi ti tamo, ja lazimo. Znači, dođemo mi tamo. Ajde. MK ima ovdje. Prvi postavljam rimet. Ajde, ja ću. Imamo. Ništa nema ovde. Na vrata. Nogama. Painkiller. Tvoj kuranac, ali imaš lozu? Nemam. Evo ti ovde unutra, čim uđeš. Anima da roga. Ali ćemo kod stoja, ćeš tu levo? Ajde ovo da popu, u stošu. Imate ovde frstove, brate, ko... Ako nemate. Frstove imamo. Imam tu. A ti kalaš lozu ovde? Neću. Imam flare, ljudi. Dobre. A, sin će školu. Luta, idem da ga izlutam, lutaj ti tu. Taj nema ništa. On ima neki puta šest, obično nosi tako. Ima kurč. Čekam sledeću zonu pa da ispanim ovo. Tako. Ima li tu šta lazu? Ovde. Pa brate, možda i nađete nešto za vas, jebem ga. Ima redot, na primjer. Extended. Ne znam, šlemovi. Ti treba vertikal. Iza nas pucanje. Očekujem. Ne, ne, imam. Ne, treba vertikal, ako neće daš sinješ. Ima, daću ti jedan dva. Daj. Evo tu, na ovome baci. Tu. To. Evo ti red up lozu. Ima. I on treba mi recimo do level dvojka aktiv. Ej, to i mene treba, to treba. Evo, ovo, ljudi ovde. Ljudi ili ljud? Ne znam, da li bot. Bot. Još jedan. S leve. Levo ovde. Ovo nije bio bot, ja mislim. Ja mislim da nije, brate. Po pucanju bi rekao da nije. Evo ti dvojka ovde... helmet lazu ako ti treba. Uzi sam se. Čaj, čaj! Dobre. Pazite se, možda bude još ljudi. Trojka ima ovdje. Koja je trojka? Pa, skup. Gdje je trojka? Ovo je bio nokan tamo. Oćete četvorku skup, dom dom. Ko nema? Lazi, ajde, ja nemam, ali daj lazi. Nemam ni jedan, brate. Dobro. Nemam jednu pušku. A ponesi ga, jebi ga, ako ti treba zapositi. Daj mi, daj mi. Jel imaš za drop lazo? S leve su ljudi. A, nema još drop, brate, na sličici. To pitam. Nema. Pazite se, ljudi, polako, tu s leve strane su.
Gore su na brdo negdje, garant. Ovo je lutano ovde, pazite. Ne bi ja ulazio, tu je već... Ovaj, nisko je tu dosta. Evo ga čovjek. Tu je dosta nisko. Ja vam kažem da sam ja zadovoljan, našao sam i snajper. Evo, silaze ljudi, čuli vas. Na 85. Silaze, brate. Iza te kuće je ogromna. Očekuj da će dođu. Kumić, beganija. Iza drveta je ovde. Gde je iza drveta? Iza drveta. Na 80, na ist. E, evo još jedan desno. Još jedan ovde, s leve strane ima. Ovde ide drvo, dođu vam. Da nije to taj. Čuti, još jedan približava se. Još jedan iza drveta tu. Čovjek na 170, iza kamera. I tu iza drveta, pravo. Ja malo sam boostio. Dobro. Pomerili se brala zoni, ne se stoji u jedno mesto. Evo ti ovde kube ulazu ako hoćeš. Hoću. Ali uzmi stvari pošto nemam ovaj. Nekako, imam ja. Meni ne treba. To. Au, brate, ja ovo moje ne mogu da ispalim, brate, nema ne veze. Što? A vidi gde sam. Teško. Ima ovde extended lazo ako ti bude trebao. Imam chick pad ako nekom treba. Ma nešto. Kompenzator za snajper. Kompenzator za snajper. Imam. Ostavio sam. Možda nađemo kola, brate, i idemo ovde naprijed. Pađe, nema ničeg. M24. Ekstra. Treba nešto za nju. Sve imam. Buko. Okej. Evo ti SKS stojio. Daj mi, brate, molim se. Evo ti, brate, ovde SKS. Karabin, ekstra. Imaš ovde i vertical za te SKS stojio. Može. Ja sam našao karabinića. Evo ti bullet loops ovde za te karabin. U malo pičnosti. Mora da idemo. Drži, gledaj, drži kompenzator i drži vertical. Evo ti i extended za njega. Dobro, daj mi. Sve sam ti izbacio tu. Lazo, ne uzimaj mu to, vrati mu ako si uzio. Vrati mu. Vrati mu kompenzator za ovo ako si mu nešto uzio. Nema, to je to. Imam taj, pazite se. Eno, vidim ga, nas 245. Nije to taj, vrate. Ali neko ga pucao, vrate. Ovo su botovi, brate. Da. Ima neki skop ako ima. Ali mogu da nas pobiju, vrlo lako. Jedan je bio desno negde, ne znam ni gde je pičak. Ovo nije bot. Pokide. Ne, jel? Ne, pokide me. Pazite se. Mrtav. Bravo, brate. Nokova nije mrtav, polako. A mrtav. Ima možda još nekoga, lađe. Dobro si ga skinuo, inače bi me ubio, sigurno. Nabustajte se, ljudi. Moramo da idemo, pod hitno, znači nema više loot. Ajde levo, ajde vamo, zjebite sve živo, ajde. Mora da idemo, ljudi. Ajmo. Kako nema auto, majko mu jebe. Thank you.
Ajde drugari, ajde. Zaobiđite to. Ajde levo, aj levo. To. Evo naša. Neki scope, daj. Iako imate neki first, nije ne bilo loš. Imam 5 komada, leči se dok ne dođem po vas, imam kola. Mislim, ovo nisu kola, ali... A de, ovo neće moći ni da ide uzbrdo, brate. Bolje idite peške, samo se boostajte. Ajde, nemoj da lutate, Lazo. Prođite... Da ti je bre, nemam first. Kažem bre. Daću ti, dođi, daću ti. Nemam first, razumeš? Evo first. Dajmo, dajmo. Rekao sam ti da ću ti dam nego. Dobro, kažeš, healujte se vi. Dva sam ti dao. Ajde, healuj se, Lazo. Kako tako uvek čekamo, brate, da nam zona pojede, brate? I sad će počne sljedeća zona. Ajde, stoj, ajde. Aha. Hoću ja čekati, samo se boostim. Idemo ovamo levo. Tamo je čovjek, tamo se bucalo, brate. Pa šta radim, ne znam gde ćemo. Ajde, gde hoćeš, ajde kaži. Nema veze, vozi. Nemamo izbora mnogo, a zona mnogo jede, brate. Kada toga čovjek iznad, mi će stanemo kod ovog kamenja da se nabustamo i čekamo tu malo. Ajde. Evo ovde smo u zoni, ovde se krite ljudi. Znači ovde iz ovog kamena smo u zoni. Vidim čovjeka, ide ka nama. Ide, boti, polako, pusti boti. Imam ja supresor, pusti ga. To. To je to, ne može više, pusti ga. Ne diram ga, bolje neko razumije. Samo se dobro nabustate. Polako. Ej, imam da ispalim, brate, imam da ispalim. Nemoj, ne znam šta ti kažem, samo će navučem u bedu. Šta ga jebem, brate? Išiba me čovjek iza kamene. Pazi. Iza kamene nesu. Brate. Ovaj pro, brate. Ovaj pro. Evo je bombica. Odletela dola, ne brini. Ovaj je došto blizu. Ovaj je smoke. Ovaj je pro. Si ovo ti izvao ovaj skup? Ne. Mora da kreće. Jaba sam u mamu pičku. Desno uz ogradu vam je, desno uz plavu zonu vam je. Ne sam okolo, brate. Uz plavu zonu, desno. Kucao sam ga, brate. Brate, jel me slušaš, to je ovo? Beži, ne tamo. Desno ti je čovjek, ne slušaj me, boga. Ajmo ti ga, Lazo, gdje sam ja umro, tu je čovjek. Pa što ideš tamo, brate, objasni me. Šta, brate? Vrati se ka mene i jebeš ga. Jebi ga, mnogo se zdržavamo, a i glupost. Mnogo se zdržavamo. Nas zona pritiste da mi nemamo gdje i onda jurimo. To je to. Ne bro, brate, ovaj ne si iznenadio. Poštavno. Pa, ne bi iznenadio čovjek, brate. Ovaj ne si cijelo vreme čekao i dok smo se mi boostali i sve, oni nas čekali tu, brate. Znaš ono kad sam ti rekao da su ljudi tu i da tu gdje se krećeš, tu su ljudi. I oni cijelo vreme nas čuli da su tu i čekali nas. Nije ne bitno na vas. Ajde, radi. Samo čas. Da zakočimo kompletno. Bar sam ubio onog jadom, jebo mu pa smatri. Znam. Rekao sam se, čekaj 10 sekundu.
A ona slaze po dizo, brate, ono je bilo... Oni da su krenuli tada da se izrašuju, sve bi nas potrasili, ne znam što nisu krenuli. No, tu su se nadali da treći nije tu. Pa ne znam našto, ili nisu smeli, čekali. Ali da su krenuli, pocepali bi nas mnogo pre. Ono, ono. Opasna ova puška kuba za živi sveo. Pa dobro, onako, vrati, šta ti kažem. Ma nema bolja puška za kao. Precizna je, znaš. Znači, nije nešto snažno, ali precizno. Ali okej, okay, volim, ja volim da je koristim. Kad nema šta, dobro i ona. Ali MK je MK, brate. Ja volim UMP, ali je slab. Slab je, brate, precizan je, mnogo mali recoil ima, ali slab je. Ali MK je MK, brate. Nema jače puške, brate, nje. Kad je nadogradiš, središ, brate. Kalaš, brate. Dobar je kalaš, ali MK je, brate, preciznije. Da, da, kalaš, brate. Da, kalaš je brutalan na blizinu, nema šta. Samo što je to? Ne veš. Kumić. Gde li kumić? Ne znam, vrata, puši cigaru. Mi na drogama. Malo sam sredio ovaj stream, malo mi je bolja slika sad. Nema mnogo ljudi, brate. Biće, još nije ni ekran dočitava, brate. Čeka se da se popuni. Ali nije ovo sve botovi, brate. Pa ima botovi, brate, ali ima i pola-pola. Ne bi rekao, ajde. Biće pola-pola otprilike. Daj Bože. Mogu da dam jedan pregled? A? Šta? Sad vodiš ti, tako da se igra. Sljedeći vodi se Miša. I nema priče, znači pričamo, radimo ono što kažeš, po to je to. Bilo pravo, ispravno, neispravno. Ajde, može. Pa se deću Siniša i nema priče, ovako ti radimo kako... Šta ajde, se dogovarate? A može. Ajde, šta se dogovarate? Vidi, Siki. Ajde u partiju budem ja team leader, sljedeću ti. I to je to. Kako jedan kaže, tako. Znači, nema jedan na vama, jedan na ovo. Svi za jednog, jedan za sve. I to je to. Ajde. Ajmo, bro. A gde je ubrao? Gore, dole, levo, desno. Sad ćemo da vidimo. U zavisnosti od toga ko kako skače. Hvatamo sredinu. Ako vidimo da ljudi idu levo ili desno, onda ćemo lako da zarotiramo. Znači ima ljudi ovde. Jedan je pre nas. Ja sam prvi, brate, najprvi sam ja. Evo, ako ljudi pa idu levo idu, idemo desno. Svi idu levo. Znači mi idemo desno. Ja sam desno. To. Čovjek je u zgradi do mene. Da, do da, mene. Da, bolje je tu nego vam. Ja sam kod tebe, Lazo, nemoj mu ubiješ. Neću, nemoj, pušat ću, brate.
pušku, brate. Evo ga tu, evo ga na vratu. Sišao, sišao. Ih, jebam mi mamu. Pazi što. Nokar nije. Ubio sam ubojicu, jebam pas mater. Uf, za malo mu ubije. Čuvaj me, pazi se, pucao tamo. Iz napolje. Ja nemam prsta, nemam ništa, bro. Čekaj, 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 beži tamo. Ima neka puška. Ajde vamo, evo ga lik, prišu, lik, prišu, lik. Ajde se. Gde prišu, gde prišu? Nemo. Noko sam ga, noko sam ga. Nema municiju, bra. Ništa, mrtvo sam se. Au, brat. Ne mogu nađem pušku, pušku, ti jebem u pičku, smrdi. Nemam pušku, bre, brate. Kako te ima sad? Ja radiš sutra. Jeli, brate? E? Pitam Lazu da li radi. Ne radi. Pa dobro, pusti se onda, brate, igri se. Ja sam na odmoru, brate, mogu kako hoću. Na drugama. Kude, sam mi kaže gdje skačeva. Ajde, slušamo team lidera. Kaže, predsjednik Srbije, sve službe na granici sa Mađarskom. Boli me kurac. Tu idemo u sakmi. Da idemo. U sakmi, u sakmi. Sakmi, dikmi. Sakmi, dikmi, klikmi, šlikmi. Dobro, team leader. Sakmi, dikmi. Na drugama. Gledaj, kako je ova? Uopšte ima da putujem.
Put putuje moja ran, putuje mi ja. Kaj samo odluči, kom će pripasti? Mislim da nemamo nikom kuku, ali... Siniša nam se ne čuje, šta je tu biti? Tu sam ja, tu sam. Imamo jedan sklad. U prvi deo idemo, shiftajte. Dobro. Krećete... Na početku, jel? Da. Okej. I mora dođu kod nas. Ne znam, padnem dole. To me uplaši, brate, mili, uplašim se. Majki me, uplašim se. Nisi me očekio. Kalaš. Šta imaš od munice? Moram te ovaj imati. Da ne znam šta ti dam, brat. Ajde, imam. Ajde, imam ko si mišljam. Ajde. Imamo zajedno, ajde. Ne? Imam SKS da dam. Dođi vam. Dakle, brate moj. Znaš da mi skuči da... Čuti, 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 čuti. Desno, Lazo, desno čovjek. Tu, a? Da, tu, iz tu kuće, iz te kuće. Mislim da je bilo na spratu. Daj. Kurac. Ne, ne, zjebe. Levo, ovdje to sam više. Otišao 100%. Pa da. Nije otišao, tu je sigurno samo. Tu je skvad u prilike. Aj povuci se, to je kamen. Dećemo. Moram se izlačiti. Nikako da ranim neki skop, evo ti dvojka helmeta ovdje kod nas. Imam, sve imam. Sve dvojke. Ajde vamo desno idem. Ajde. Čekaj, idem kod tebe. Evo, malo. Ajde. Dođi ovdje, izađi. Prst uzmi ako nemaš, imam ja. Ne. Dođi on. Bože. Ima li šta gore? Kalaš. Nema scope nikad. Slabo. Ćeš da se izlačimo odavde? Obavezno. Dođi vam, ajde dole. Pa dobro, vi ste u zoni, dajte u kulu. Samo bolje se izvučemo od kulu. Dobro, sam kažem što ja. Imam karabin, zbog toga mi se ne gine. Ovdje ima ovaj... To mi je ni lutom.
Uzmi ovaj penkele. Može. Evo ti, petica. Evo ti jedan SKS, ovaj, prst. Kada ovo ti isto karabin? Prst SKS, dođi. E tu ti bomba jedna i prst, šta hoću. Moram se krećemo, džabem. Ajmo. Evo ga bagi. Onda da uzmem ovaj bagi. Kako uzmem? Može, odiš. Nema ništa ovde. Ima red od, brate. Si seo? Jesam, jesam, vozi, vozi. Ajde, uđi čas i stražu ovdje, idemo dalje. Nema ništa, brate. Vozi. To mi je vertikal. Slabo ide za vertikal. Dođi da ti dam. Nešto lepo. Oho. Evo ti cheek pad, ima dva komada do duša. Može, može. Evo ti ovde je ovo govno, za... imaš onaj... Šta? A imaš tu bre ono govno bre za... magacin za... Aha, aha, da, da. Može. Ajmo. Evo ti imam 416 ovde i vertikal i... Ima, ima, e, vertikal mi treba. Gore ti na osmatračac. Dobro. Mora da idemo, ovi će da ne iđu od pozadnje. Ajde. Ajde, vozi. Bang je dobar. Kako nije dobar, brate? Pa ja najviše volim motor. Da, motor je zakon. Scope, ako nađeš neki da ti ne treba. Mislim, i ti nemaš, verovatno. Trojku imam puta tri. Ti si makar dobar. Tu što me uplaši ova Vespa sisu i jebno. Ajmo dalje. Ajmo. Čemo se ova Vespica malo? Da se izvrnemo negdje, bem ti Vespu mrtvi. Ajmo se. Ja razmišljam se gde da idemo, brate, da li idemo u ovom. Al gore, izično je. Nemoj na ruinci, brate. Nekako. Ajde ovde negdje. Desno, nazad. Kako me nerviraš što ne možeš da ugasi motor, to ne mogu da ti ugasi. Nikad u taj WC ništa nisam našao, deti mi. Ima neko. Kod tebe? Da. Šta kaj si? Dolazi u kuću kod mene. Mrtav. Ekstra. Možda još neko. To sam ja, bi za tebe isto. Ovo nije bio bot, brate. Ovo nije bio bot. Ali ima neki scope. Sad će vidimo. Ohohoho.
Puta 10, a? Puta 6. Ideš malo. Imaš puta 4 tu uzme. Tako je smogu. Može, može, može. Dobri ste, dobri ste, ajde momci, hoću winner chicken, winner dinner. Evo ti ovdje još jedan smog stoje, ako imaš mesta uzme. Sad ću idem, gdje? Aha. Treba da se negdje uštelite, živi sa ono do neko. Sad ćemo polako. Ajde malo da počekamo, imamo gdje će zona, da li da prelazimo ili ne. Pare su presorti, ne treba. Ne, stavio sam ga već. Kume, što skalaš, kume? Ne volim, ne igram skalaš. Ne voliš? Mislim, mogu da igram, ali mi je mnogo jak recoil, ne mogu puta 3 da stavim. Mogu, ali treba, brate, se vežba, mrzim. S ovim sam makar. Koliko toliko prisjetim se puta 3, puta 4. A mogu čak i puta 6 da stavim. Da probam. Ja moram da probaš, ne? Ima igre ljudi sa puta 6, brate. A da, igre, brate. Majke mi, ja. Igre, igre. Ali, brate, to... A, to mi gledamo originalne, gledamo. Da. Ma, mnogo je drugačije vedice, bro, nema ni veze. To je moje mišljenje sad. Kažem da je ispravo, neki bilo što... To mislim da je mnogo, mnogo, mnogo drugačije od igrice. Od pucanja, prije... Pa, pazi, ja sam je igrao, brate, ja ti kažem, ja nema učao. Mnogo je drugačije vrlice. Teža je malo zima. Ali nije teža, nego se navikneš na jedno, pa dok se navikneš na drugo. Ajmo ga čovjek. Gde? Iza drveta na... Southwest, dvojica. Pukao sam ga. Ući ću te, jabat ću te sviš. Čekaj. Jooo! Vidim ih. Dakle, jo. Oh! Dakle. Negde s brda, brate, nisu oni dvojica, mi smo zaboravili da ne igramo duo, stoju. Mora, brate, ne znam kako da se povučeš ka meni, brate. Daleko smo mnogo, opet. Pa evo vidi s toj brani, još ti ti ga pa. Pukao sam ga u glavu, usruo sam ga. Ja ti ga desno. Meni kažeš. Evo sliši, kaže mi. Ima kec, helmet. Bravo. Noko sam ga. Ako možeš ga ubiješ, bilo bi dobro. Ne mogu. Sam pukao laze, jeste. Jesam, ali tražim ih, ne mogu da ih vidim. Da ih hoću. Ajde, prati me. Ajde. Uvate u uvolu. E, jeste malo nezgodno, brate, kad on priča. Dođi vam. Mola, možda se kaže gdje je tačno čovjek. Gdje ćeš? Svako ima neko svoju poziciju. Dođi vam, dođi vam, mora da uvati. A što tu, brate, ajmo gore na visinu žitija. Ja, kako voliš tu visinu da i... Da uvatiš, brate, meni je to toliko glupo. Bolje da imaš nešto ispred sebe da te čuva, brate. A i tamo je Painan, treba da me bio i sa jedne i druge strane. Ti nemaš ni supresor, brate. Dođi vam. Ajde, slušam te, ajde. Ajde, šta? Tako smo se dogovorili. Pa jesmo, smo se izjebali, ja sam sad tebe poslušao. Nemoj zove. Ma nemoj, pa ti si nemoj. Treba mi dvojka pancir. Mora da bežimo od njih, brate. Nema šta mi sa njima da se pucao. Treba mi dvojka pancir, traži mi dvojka pancir. Ajde, traži. Tu ti sve izlukte malo. Nema veze, zaostave oni. No dobro, kažem samo, brate. Sad će oni da naiđu. Nema ovde ništa, brate. Ništa, idemo dalje. Gde ćemo priče? Če pređemo reku. Ajde. Ako ima neko u kućicu da Bog da umre? Kako bi joj sad poređao? Drop, drop ju pa i ne, ja. Vidio sam. Idite, uzmite ga. Ajmo ovdje uz vodu, a? Šta misliš? Ne, ne, neće idemo tamo, neće mu Painan. Koja bi Painan? Dobro. Dobra, to je za drop, kredi da se boriš. Traži mi dvojku pancir. Ajde.
I first me neki dađe. Evo ti flash hider za sniper ovde. Našao sam puta 6. Bravo. Flash hider. Gde ti flash hider? Evo ti, evo ti, evo ti. Okej. Gde ćemo? Gde ćemo, šta ćemo? Sad ću i likovi što su nas pucali da dolaze preko reke. Dođemo. Na brdo, brdo. Ja bi na brdo. Follow me, follow me. Ajde. A brdo da, vrate, ali ovo brdo smo usred... Eno, desno, levo ljudi na 290 čovjeka. Bolje si ga. Ti je levo to nego ti je desno. Ti za drveta, vrate, na 300. I zašto ti sliša? A ovdje. Ovo možda bot, nije bot. Puće ga bre, lazo. Ne vidim ga. Na 300 brate. Puć. E ja. Piš jeben ti. Nokan. Dobro. Evo ga še. Iza drve te na 30 miša. Između dva kamena. Polako. Tu to drve te ti je. Pičko jaba ću ti mati. Pazi. Beži, beži. Umire. To je to. Bravo. Još jednog sniša? Ne. Leđe imamo. To su vam ovi likovi. Bešte odatle. Ja nemam pancir uopće. Zrušite ovog i bešte. Pancir nemam ič. Gde ćemo, brate? Dođi vama, idi za mnom. Samo da im da li mogu neđe pancir, mogu kurac. Nemam ni ja, jer meni sjebam, brate. AR kompenzator ovdje. Ajde vamo dođi. Sad mi taj AR ne treba jer igram sa supresorom, više mi odgovara zbog tišine. Sad mi vidimo gde će zona. Ha, u zoni smo. A da ja bi vato govorio. A ne valja pička mu materina što ja. Ajde desno, ajde desno, ajde vamo, brate. Ajde, ajde. Nek se oni pucaju, brate. Samo budi oprez. Nemam pancir. O, puca na sve kurde. Iza, leđe imam. Evo, leđe imam. Ispred tebe, ispred tebe čovjek! Sreće, pa je not. Još jedan, još jedan, da ćemo njegu. Nokan. Leđe, lazo, leđe, lazo. Leđe, lazo. Ne vidim ništa, flash. Ko bi vas ćeo flash jebati? Ko bacio ovaj flash? Bljo ga si niša, evo. Sineš, ti bacaš bro tebe flash evo? Ne, brate, majke. Dođi vamo kamen. Čovjek na 320, na razvoju. Sineš je tamo iza kamena. Sineš je na 320. Dajte mi pancir, nema niko pancir. Ludnica. Ti pacaš bombu? Ne. Ajmo da ih hrši. Bože, šta sam uradio? Si vidio lazo? Ne. Lazo, zove taj sniper, brate, eto ti ga čovjek tamo iza kamena. Gde iza kamena? Brate, pravamo tebe na 310. Vidiš da je? Gore, gore digni. Polako, polako, lazo, čuti. Više, nismo u zoni. Da, još tri čoveka živa. Nema, tiš. Pa idu u zonu, pozicioniraj se, ajmo mi. Ajmo vamo, pratimo, ajmo odavde. Kako, brate, bez pancira.
Dođu dole velike kamenje da pohvatimo. Ma jasno, stvarno je. Evo ga čovjek, ispred, ja mislim. Vidim ga, na 255. Vidim lika, vidim čovjeka. U kući su dvojica. Pukao sam ga. To je on tebe pukao, dobro. Lazu u kući na prozoru. Na vest. Kako te ne nokam, piču ga. Pukao sam još jednog. Ne vidiš Laza, mora da izađeš malo, brad. Pazi, mi smo... Pogodio si ga. Vi mora da krenete malo, brad. Imamo gore, izadno čovjek. Ja sam nokan. Ne, ono malo pogodio. Ne vredi. S ovom puškom, brad. Dobro, dobro smo bili drugi, brate, opet 2 na 4 smo bili. Ekstra, neki on. Mene ubili odmah, šta sam gledao neki. Šta mi se, bre? Dobre, dobro. Ma. Ja nisam imao pancir džabe, nisam mogo da... E, sad Laze vodi. Ajde, Laze. E, sad je Laze. Team leader, da vidimo kako će on. To sam ja, samo čas vidim. Može. Može. Uprostite. Praštam. Šta sam, neću bre ja bre, mene boli kulat bre. Ne, bre. Tako smo se dogovorili brate, pa kakve veze ima. Ne, ne, bre, boli me kulat bre. Zeba. Kulat, ja sam ne prikam. Pa kako ćemo sad gledati? Ajmo bootcamp. Znate najbolje, ajmo bootcamp da izginemo i to je to. Eto, koji kod oće nek ide i boli me. Dobro, ajde, hoćeš u bootcamp da skačemo po tome. Bootcamp, da. Ajde, ajde. Idemo, gledajte tu da se pucamo. Okej. Već ovo brzo ulazi. Kad sam to... Ovo je 200 metara. Kaže, to je 200 metara, ako trčiš 50 metara. Jaa. Kad sam pošao cveto... I dobrodošli na livestream Stojanovića. U tuđinu. Idemo jedno subscribe, idemo te malo se družimo. Idemo da te malo neki dinar da mu date i malo biti ko... Gorke suze. Ja da vam kažem što smo uzeli ove slušalice, crkve me ovo. Mnogo su brutalne. Mnogo su dobro, brate. A jedeš govna, ne, ne imam pari. Pa ne imam, pa meni žena nije telo dobro, što ti je tvoja sestra. Nisi nije pitao, ću ti bre, Kenja. Ajde, ću ti pitao si mi, no, cere, ti znaš da nama trebaju pare. Pa ti ne znaš, brate, ti ne znaš. Meni moja žena kaže, ti normalan kompjuter, zašto sam... Zarađuju pare, bre. Boli ti kurac, ostaje ti, brate. Igraš igrice tu, ne ti briga. Kad sam pošao... Pa mora da se razonodiš, brate, ideš na posao, levo, desno, dođe. Ja ću da ga onodim. Mora da imaš neki luft, javi ga. Ali tako, brate? Ajde. Ne izlaziš u grad. Idemo, brate, skačemo u bootcamp. Ću da vas onodim, ja, bujte. Ali ti možda nas malo da pušiš u bujte. Ajde. Ću da vas izonodim. Tiše, tiše, malo, tiše, tiše, malo. Dete mi spavljamo. Dete ti nije ni kući govada. Pokojno je tamo. Ali ima neko samo, brate? Ma ima uvek, brate. Reći me kod gdje će dire, boli me kurac, pogin tamo.
trkamo se ko ima najviše ubistva. Aj, baš. Trkamo se ili drkamo se? Sad se trkamo kad niko nema u bootcamp osim nas. Ja, brate, vidio. Boli ga kurac. Pa nema igrači, brate. Pa dobro, malo i mi da danemo dušu, da. Evo, ja skačem na karabin, brate. Ali bogat je ovo. Crkve mi. Kaka si džukela, brate. Kako tebe oće, brate, kako tebe. Em mi izluta čovjek sve. Em dođi i kaže, skoče se na karabin. Vidi, ja skočim na srp. Ti si skočio na zde. Evo ti SKS. SKS ti već. Pa brate, šta hoćeš? Hoću bre, brate. Hoću karabin, evo ti. Šta sam jeo? Šta sam jeo? Evo, puta četiri, šta hoću? A ja, brate, nisam kriv kada... Ma nema ovde nešto neki. Kuj te puca, da ga vidim ja. Ma niko me kome puca. Ja, rekao sad ako te neko puca, da ga ja odmah mu ja kažem. Da ja mu ti presudiš odmah. Skočio sam, Puta šest, ideš mala. Eto ti serete tebe, oće mi. A ti stvarno misli da sam ja našao tebe? Mislim. Gde sam našao, pa već u nekoj sifili. Ja, brate, mislim, iskreno. Vidi bre ovo, vidi bre ovo, vidi. Znaš sam puta dva žimu, majka. Ja sam razbijao, brate. Imam jedan puta dva. O, čovjek, čovjek, čovjek me buca, buca. Odakle? Ne vidim odakle. Ide levo. Na 105 iza kamiona zelenog. Sad ću da ga nađem. Sad ću ga da ga nađem. Drži se, moto. Dobre. Gde ti? Lezi dole, bre. No, da li ima ovaj našto žimaj? Bre. Pain killeri. Sve što mi tamo... Jedno ranac, trojka vidimo odavde, na. Dole kad siđete u ovo gore. To vidiš ti mog... Milojka. Ne vidiš. Stojka Milojka. O, neko me puca. Slišaj, sto ti? Ja. Jebe se. Čisto da vidim da li dišiš. Se kurčimo. Kako se kurčimo sad u bootcamp? Pa ceo dan ne smemo da priđemo. Ma ja sam najjači bre u bootcampu bre, vidi bre. Kad nema niko. Bete, kad ja naš neki karabina što u ran strojkama kima. Ja sam sve trojka, bro. Full. Meni samo fali pancir trojka. Znaš sam i pancir ovde trojku crkujem. Jesu. Višak ti, ja? Višak? Nije višak, bro. Pa, koji će? Ovaj lan, samo da... Izjebao si. Level dvoji pa ko ćeš, mogu da ti tam. Ej! E pa ko tebe, zašto? Aj, jebi. Neki red dot, nešto, ništa. Ima hologram, bro. Puta šest sam našao ako nekom trebamo. Meni treba... Neke, idi uzmi, ja imam četvorku. Da, majke. Imam i ja četvorku, ali imam karabin. Ali za to mora da mi daš red dot, brate. Ja da ti dam red dot. Evo, ajde, ja ću ti dam red dot, brate, daj mi to i gotovo što. Što si ti? A nema, da ti dam to, a? Majke, ja, šta si? Pa menjamo se, brate, menjamo se. Drži, hoćeš SKS? Ne, neću. SKS, hoću, drži puta četiri. Daj me SKS. Evo ti puta četiri dođu vamo. Ako sam zapamtio gde je, sada me jedno. Hoćeš hologram, mlađe. Visi? Hajde imamo da iznjušimo taj SKS. Čekaj da im gde beše, pička, mamati. Mogu se sati. Jedno što ću da probam da vežbu, ne veze koje... Da probam da puca sa puta dva, nije lošo sve puca sa puta dva. Evo ga čovjek ovamo, gledajte.
Opraštam ti. Šta li si našao? Ništa, majke. Municiju sam našao. E, smo mi u zoni, brate. Dobre, kad si u boot campu. Aj, sam mi našao taj SKS, brate. Gde si našao lazu taj SKS? Jel unutra ili? Ja. Nisam ja našao. Ko ima SKS? Ti si rekao, brate. Ti si ponudio. A, ja sam ga tebi dao već. O, kako se mi zjebao, brate. Jebi. Če naćemo, sad će naćemo neki. Ne, brate. Žuri. Ima, brate, toga. Ej, našao sam flare, brate. To. Pa, jel ima, jel ti piše jedinica pored dropa? Bore, ne, a ne znam gde gledati to, brate. Dole, kod mape, brate. Imaš, a desno pored mape ti se pojavili drop i kolac su ti nacrta. Ovo je dva, a ovo nema. E, a, ništa onda, nema ispališ. Kad ti se pojavi jedan na drop, e, onda ispališ. Dobro, evo, kola će neki spali kući. Nemoj kola, nemoj. Nisam rekao kola, brate. Rekao sam kola će, pošto neće nikom, voli me kurac. Sad će sljedeća zona pa ispali za 20 sekundi. I manje. Da, ima da će ti se pojavi garant. Sad možeš, brate. Jel imaš jedinicu? Ima. Spali sad. Uvi se, ali moraš uvi se. Pravo iznad sebe. Što više možeš, podigni i puca. Ovo ti je cijela filozofija, drgljko. Dođi ti uzmi te, boli me kurac. Samo mi ostaviti neki kurac skup. Sad kad bude AVM, brate. I to me boli kurac, mnogo se sikirano. Pa majmone da probaš, nikad nisi ni igrao s tim u ovoj igrici. Je, SM seri. Ako nemaš AVM, našao sam ti SKS. A to ne mogu da daći. Pa ja, brate, ne znam kako. Ne, što bi je? E, mogu da ti kažem jednu stvar. Davaj puta dva, uopšte nije loša. Ima ljudi u bazi. Evo, bacio drop, jes. Snajper bije, brate. Čujem, ali ne vidim. A šta je ovo, dva flera, brate? Jedan drop, jedan flera, brate. Vidi ovo. Šta ti je, bre? Vidiš? Opa! Gde si? Čekaj, ne vidim. Gde ti je drop, gde ti je flera? Vidiš, evo ga, šta je, ovo je... Crveno, ako svetlije, onda je flare. Ajmo ti ga tamo, onda... drugi, odmah. Vidiš? Ne vidim, ja sam... Evo ga drop pravi, brate, u bazu. Pa to. A gde... A pao flare, bre. Ne znam, iza negde. Gde ti pao, gde treba da padne? Evo ga, nije. Gde je pao flare, bre. Ne znam sa kojim je pao flare. Ma vidio sam ga bre. Pao ti sigurno je. Vidio sam ga ja. Jeste pao negde, brate. Ali gde negde? Sad će ga radit. Treba da se žuti. Evo ga ovamo, brate. Dobro, ja imam sve trojke, meni ne treba, samo želja mi je da pogledam što ima. Ma uzmi, boli me kurac ovo. Ima u delu, ovo ništa. Uzmi. Imam krmač. Uzmi, ja ću samo level 3 da uzmi. Ovo delo ću da uzmem, i malo još metke. I kompenzator za snajper. I sve si mi pokupio. Nisam, nemoj da sereš. Mrš! Evo ovdje ima trojke, brat, u ovom dropu. Džukelo. A šta si uzao, ti stoje? AVM sam uzao i trojku pancir. Ne, imamo svi sve trojke. Ej, treba mi snajper. Ajde ti tamo SKS, pored dropa sam bacio. Ne mora, dođi vamo, ne mora, ima bliže, dođi vamo, prati. Znam, ali tamo ima, brate, vertikal i sve ono, što idu uz njega. E pa onda idi, vrede, isplati se. Kako hoćeš, jebeno, jesmo. Pa kod dropa ima. Dođi vamo.